Da li u Beogradu kada su vreli dani vreme provodiš na Adi ili ideš na primjer negde neku zelenilo? Nažalost, još uvek nemam vremena, ovo sad da se sam iskrsla je da mogu, pošto radim ovu predstavu. A inače, volim da dođem na Adu, volim da idem, mada uvek sam više za varijantu da otputujem negde van grada. Ali što znači opet u prirodu neku, negde gde je malo hladnije i gde ima malo manje ljudi. Vredno radiš, 16. maja je premijera u Beogradskom dramskom pozorištu, Pakovana devojka, režija Saša Koprivica. E sad, sa nam ti možeš reći o svojoj ulozi u predstavi. Pa zanimljivo je to da igram dva ženska lika. Jedan je potpuno otkačena i luda, predstavlja se kao psihološkinja, a druga je depilatorka, mislim to je naziv njen u komadu, tako da je potpuno dva potpuno suprotna lika, što mi je jako zanimljivo što nisam imala priliku još od diplomske predstave da radim dva lika i retko kad imate priliku u glumačkom poslu da igrate dva lika u jedne predstave. Tako da će biti jako zanimljivo, to je jedna mračna komedija, to je, nije komedija za decu ispod 18 godina, znači samo za punoletne i zabavna je i svima će se sigurno dopasti ko bude gledali. Interesantno je to što je vaša mala pozorišna družina mlada pozorišna družina. Yes. I sad kako se slažete na probama? Pogotovo što smo i Davor i Janko i ja snimali vojnu, to jest oni su isto snimali vojnu akademiju, tako da se još od tad znamo. Super, super funkcionično i bukvalno od čitaćih proba smo se svi skapirali i sve odmah krenulo lepim tokom. Sad prva sezona Vojne akademije, 16 epizoda, da, kraj. Gotovo, kraj. Gotovo, finito, ćao, nema više. Mislim, ovih 16 nema više, ali novih 16 imamo 2013. Tako da ne očajavajte, gledajte na YouTube ove sadašnje epizode. Sad mi je prošlo dovoljno vremena da možeš sabereš utiske kako je bilo na snimanju, kako sad to sve izgleda. Da, mogu. Na snimanju je bilo savršeno, pogotovo što smo imali pripreme pre samog snimanja, te čitaće probe, osmišljavanje likova sa Dejanom Zečićem, rediteljem našim vođom. I na samom snimanju, iako je bilo naporno, sad kad sve to prođe, nekako mogu da kažem da je bilo jedno fenomenalno iskustvo i da ćemo biti samo spremni i znaćemo unapred šta nas čeka za narednih 16 epizoda. Sad sa Vojnom akademijom došla je još dodatna veća popularnost, da li to prija ili već počelo malo opterećuje da ne možeš u Mek da odeš, normalno? Ne opterećuje, meni to još uvijek čudno i zanimljivo je to neka potvrda mom radu, znači da se ljudima dopada ono što ja radim i nekako to je, mislim, glumac koji nije poznat, mislim da nije uspešan. A i drugo, čudno mi je još uvek kad me ljudi prepoznaju na ulici, ja i dalje tripujem da su me pobrkali sa nekim. Ali svaki put rekao, evo sad ću se da se potpišem, oni će vidjeti da to nije to ime. I oni će reći ništa, izvini, pobrkali smo, ali izborim se nekako s tim. Mislim, uživam. Nakon što postaviš predstavu, da li ćeš imati vremena da otputuješ negde na odmor i da li već planiraš gde ćeš, šta ćeš? Planiram, ali još uvek, pošto imam neke nove planove što se poslova tiče, pa onda sve mi zavisi od toga. Ako to uspe, onda ću ostati u Beogradu, ako ne uspe, idem dva meseca na more i da uživam kao i svako leto i to je to.